Prosto imao Supreme Nexus ovde, nalazim se bukvalno na vrhu Kopaonika, znači gledam okolo, ima samo jedno malo brdašce, aj nije malo brdašce, ogroman je vrh, ali malčice je više od ovoga ovde, međutim tamo sam bio jutro spenje sa žičarom, ima tamo onaj deo gde ona, da li je ono meteo stanica, onaj ogroman balon, sad ne znam koliko je daleko, ni da li vidite ni šta već, ali možda je nekih 100-200 metara više od ovoga, ali bio sam i tamo, ovde sam došao peške, znači podigao sam se tačno i svojim nogama. I o čemu ćemo pričati, tačnije šta je tema ovog loga, jeste stvar o kojoj se priča poslednjih nedelja, to je da je LOL propo. Znači, LOL je propo, niko ne igra, nikog ne zanima, samo Pokemon i Overwatch se igra, to su glavne igre, nikog ne interesuje, pa malo ćemo prodiskutujemo da li je LOL stvarno propo, gde sad Overwatch, prošlo je nekih, hajde, mesec i po dva dana, i zbog čega toliko pomama za Pokemonima. Prva stvar, da li LOL propao? Ajde, to ćemo na kraju stvari. Prvo sa Overwatchom, šta se dešava? Izašao onaj competitive mod, iako sam ja teo i da probam i da napravim neki video, i ja ne znam da li se vidio, malo kišica pada, valjda mi neće pokisnuti skroz telefon. Iako, zaborio sam šta, postao mi je. Iako je competitive mod izašao, nije se digla tolika frka, jednostavno prošao je taj hype za Overwatchom, znači jednostavno ljudi ne pričaju više toliko o tome, igraju svi, da, zanimljivo je, ali jednostavno više niko ne priča o brojkama i o tome kako je Overwatch veći od LoL-a, kako je mnogo bolja igra, kako je glavna ovo ono, da, u Koreji i dalje vjerojatno se Overwatch i LoL bore za ovaj, za primat, sad baš jako počinje da pada kiša, upropastit će mi vlog, valjda će stati. Vjerojatno je samo neki oblak naišao ili nešto, bukvalno sedim na jakni, nalazim se na nekoj medvedovoj pećini. Tu su mi naočare, valjda neću stati na njih, ali samo ću se ogrnuti jaknom i stajaću da ne kisnem baš toliko. Valjda će stati, nadam se, u narednih par trenutaka. Vjerojatno je neki mali kao letnji pljusak koji je izuzetno hladan, jer je ono 2000 metara, jako je zima ovde. Znači, bukvalno morate ići u jakni i u duksu. Dobro, bit ću okej. Jednostavno ta pomama za Overwatchom je prošla, jednostavno nije to više u trendu, nije to više toliko uzbudljivo, niko više ne priča toliko o tome. Znači da, super, stiže ovaj novi heroj, digla se isto Frkana, novi snajperista support, pričom uvezana za onu parak, to je Kjeva, ovo ono. Međutim, jednostavno to je sve izgubilo onu jačinu i onu snagu i ono, Overwatch, ma to će biti glavno i to će biti najjači sam Overwatch. I ljudi su iskreno, mislim, čak i prestali da kupuju, svi oni koji su želeli, do sad su već nabavili, oni koji nisu imali para ili kao ma šta da dajem pare za igru, su nekako odustali i ugasili se. I sad odjednom došao Pokemon, razbio, razvalio, 100 miliona korisnika, jači od Facebooka, jači od Twittera, ne znam, više Pokemona ima nego ljudi na Instagramu, takve neke gluposti, znači, ludnica se digla stvarno za Pokemonima. Ja sam napravio dva videa, jedan ima 40 nešto hiljada pregleda, ono kako skinuti Pokemone, drugi na RefreshTube kanalu ima, da li već i 30 hiljada. Znači, ludnica, ludnica, koliko to popularno. A zbog čega? Jednostavno, igra je jako zarazna. I što je možda najbitnije kod igara, jeste jako jednostavna. Ti da bi znao da igraš dobro LoL ili Overwatch, ti opet treba odvojiš neko određeno vreme da bi naučio igru. U Pokemonima, brate, baciš pokeloptu i ideš do Pokemona uhvatiš ga. To je to. Znači, sve može malo dete 3 godine da igra i zbog toga se to toliko širilo i pogotovo što je to, ono, postalo je socijalni fenomen. Igraš Pokemona, vidi ovaj vata, daj da probam i ja hoću probaj ona. I onda svi živo mediji vesti su objavili, čim neko pogleda, hoću i ja probam, skidaj Pokemone. Znači, 100 miliona igrača, samo 3 države su bile uračunate u sve to. Novi Zeland, Australija i Amerika. Znači, niko više nije mogao imati pristup Pokemonima. I ono, toliko se to raširilo, toliki broj igrača. I tek sad, danas, sutra, prekustra će izlaziti za, na Play Store-u za ostale zemlje. Onda mogu biti šta će tek onda da bude. I sama igrica nema nešto puno da ponudi. Dosta bugova, serveri pucaju. Jednostavno, vi ćete vjerojatno pomisliti, ja sam došao ovdje LoL i Pokemone. Delom, ali nije. Ne rade serveri. Ceo dan danas nisu radili, valjda su pustili kao u jednom delu Evrope. Puklo je sve, raspada se, jednostavno previše igrača ima puno ljudi, crpi resurse od servera, serveri su skupi, treba zakupiti puno računara, nije to ni mala investicija, ni jednostavna stvar, da, Nintendo je povećala i se, ne znam, ono, procena deonica i vrednost firme za 74%, to i dalje nisu same pare, povećala se vrednost firme, znači da će drugi ulagati više para u vas, ali im se nije povećao kapital, znači oni sad ako hoće da prodaju firmu, mogu da prodaju za 74% više, ali oni nemaju 74% više para, što je opet problem, i sad i ovdje treba ulagati i razvijati igru dalje i naučiniti još boljom, da jednostavno pokušate da ostavite sve te ljude u igri, da nastave da igriju, da se trude, vataju Pokemone, ubaciti nešto novo, duele, tradovanje, šta već nešto planiraju, nešto ne.
I sad kako se LOL vezuje sa tim? Jednostavno, LOL je na udaru kritika od svih živih, znači, od strane MOBA community, od strane shooter community, od strane Pokemon igrača, LOL je važila za najbolju igricu, najpopularniju zadnjih 5 godina, znači, jednostavno, svi su navikli, LOL je glavni, pa svi ostali, brate. I sad ono, odjednom LOL trpi toliko hejta, toliko, ne znam, ljudi pljuju, apropo, neće još nikad igrati, međutim, ne mogu da vam ubacim tabelicu, ali pronašao sam jednu jako bitnu informaciju. LOL je prošle nedelje, znači, samo prošle nedelje, zaradio 150 miliona dolara. 150 miliona dolara za jednu nedelju. Što je za 90... Ma, za 100 puta više nego sve ostale mobe. Znači, ima onaj grafik, ostavit ću vam link ispod, baš imam sliku. Hteo sam i da ubacim preko videa, ali ne mogu, trenutno vidite gde sam. Hteo sam da ubacim sliku, međutim, ima grafik. LOL zarađuje 150 miliona, ostale igre su tu oko par miliona nedeljno. Znači, League of Legends toliki primat zauzima u tržištu. Je to nenormalno, znači, ne postoji igra koja će moći da zarađuje 150 miliona evra nedeljno poslednjih 5 godina, iako je LOL jedno vreme zarađivao i 3 puta više. Ali jednostavno, taj broj govori da LOL uopšte nije mrtav. Znači, to mi je dovoljan pokazatelj koliko LOL je tu da ostane. Znači, da, sve su igre trendovi, Overwatch trend bio prošao, manje više, da li će se zadržati, vidjet ćemo. Ali jednostavno nekako, Pokemoni tu su trend, ubijaju, bolji su od LoL-a, imaju više igrača, LoL ima nekdo oko 75 miliona. Međutim, i to je trend, jednostavno ste ljude pre ili kasnije smoriti da odaju po gradu i da vataju Pokemone. LoL igrača, šta će smoriti da sedne za kompjuter i igra igricu? Neće, brate, neće, on će to i dalje da radi. Radio 5 godina, radit će naredni 5. Tako da, LOL je tu da ostane. I LOL nikako nije propao. Da, jeste pretrpeo, ali jednostavno to je normalno. Jer igre se, u stvari, gaming svet je do sad u 99% slučajeva bio trend. Pojavi se neka igra, ljudi skinu, igraju malo ovo ono, i onda se vrate na jednu jedinu igru koju su uvek i voleli, igrali i želeli da igraju. To je LOL. Sad imam neko društvo, neki kvad vama se čuje, valjda me neće pogaziti. Mada sam na pećini, ja sam iznad, brate, iznad svih sam jedno. 20 metara, popsu se neko kamenje, lud sam. Teo sam ja da uzem kvad, ali nema za sena, ne može. Znači, LOL nije propao, neće ni propasti, nikud ne ide, zarađuje tolike pare da mogu da se kurče još, brate, da zajebu 100 stvari. Jednostavno, tu su gde su, s razlogom, ulažu dalje u igricu. I sad još jedna velika stvar zbog čega sam broj igrača u LOL-u propada. Oni su od ove godine pokrenuli novi e-sport sistem. Znači, LCS je pretrpeo razne izmene. Sad imate onaj best of 2 sistem u Evropi, best of 3 sistem u Americi. Sam LCS traje duže, ide na novim kanalima, LCS 1, LCS 2, LCSNA 1, LCSNA 2. Znači, 4 kanala, jednostavno ljudi više toliko ne gledaju e-sport. A sama ulaganja u e-sport jesu ulaganja u bazu igrača. Jer ti dođeš na Twitch, a šta ću da radim? Ja vidi igra se LCS. Sedneš, odigraš, odgledaš jednu partiju, smorit će te vratno posle jedne, neće više da gledaš, ili ćeš odgledati glavni tim, ne znam, CLG protiv TSM-a, i to će biti dovoljno tvoje gledanje e-sporta za taj dan. I onda, kako su dobro igrali, brutalna partija, ajde mi ja da odigram jednu. I sedneš, igraš, brate. Međutim, sad taj LCS i taj e-sport, jeli LOL-a, je dosta pao. Nema više toliki broj igrača, ljudi ne mogu više da gledaju toliko partija. Pre ti sedneš, odlaš jednu partiju, odvojiš 45 minuta, sat i po vremena, super, odlaš jednu partiju, uvodu meč, neke završnice, analize, intervju s igračima i super, ti se zadovoljio za taj dan. Ti sad treba da gledaš best of 3 meč za NLCS. Jedan meč sat vremena, drugi meč sat vremena, treći meč sat vremena, između pauze, greške, nekad puca internet, nekad oni malo odlože meč, intervju i analiza. Po 3,5 do 4 sata zna da traje jedan best of 3. A ti ako odlaš jednu partiju, ništa nisi odgledao. I samim tim, zbog samog izmene te u LCS-u i e-sportu, broj igrača u LoL-u pada jer jednostavno nima više šta da ih navlači da dođu da igriju toliko. A šta će da odigram 15 minuta, odu na vraš. A šta idu me vadamo Pokemon. I onda klinci ustaju 6 ujutru, letaju tamo po šumi, vataju Pokemone. Tako da, nije LoL propo, neće propasti. Jednostavno, ove dve igrice su sad kao neki trend. Mislim da Overwatch polako ljudi zaboravljaju. Znači, kao da ne postoji. Jednostavno, ne nudi ništa novo od kada je izašao i onako, padaju malo, padaju igrači, pada sve. Dok LoL sad izbacuje nove skinove, sad će verovatno i novi heroji. Krenući da se vraća, ovi Project skinovi su ubistvo, znači meni se ona jako sviđa, verujem svima. Ludnica od skina, eš, bit će legendary skin, znači uništava. To navlači ljudi, ja izlazi novi skin, ja kao dobar, heroj, OP, ono, ide kupiš skin i igraš 5 dana, brate, ne prestaješ. To je LoL i što je još taj novac, koliki LoL zarađuje, nedeljno dobar pokazatelj da uopšte nije propala igra, jer ljudi ne bi investirali, tačnije davali novac u igru koju ne planiraju da igraju. Znači, taj dečko ili devojčica ili bilo ko, čovek koji je potrošio pare da kupi skin i njegovih 10 dolara ili 5 dolara se nalazi u toj
da kažem, u tom grafiku od 150 miliona dolara, ne znači to da je taj kupio skin i više neće igrati LoL, već da je uložio u igru koju planira da igra. On je kupio taj skin, da ima skin za heroja, da možda igra i naredni mjesec, jer mu je to omiljeni heroj, to mu je main, hoće da dođe do bronze, challengera, šta već, nije ni bitno. Znači, planira da igra tu igru duže vremena nego što to radi trenutno i uložio je novac koji jeli, želi pametno da iskoristi, u toj tim skinom ili šta već. Znači, jednostavno to sam pokazati da ljudi koji igraju LoL, oni verni fanovi, i dalje imaju poverenje u Riot i spremni su da im daju svoje pare, što je, kažem, glavni u stvari pokazatelj da LoL ne ide nikud. Možete da pričate šta hoćete, ali LoL je tu, ostaje, Pokemon je trend, Overwatch je trend, bit će trend i Battlefield 1 i novi Call of Duty, i ima još 5 igara koji izlaze do kraja godine, ali jednostavno to su sve stvari koje će doći i jednostavno će izgubiti neku popularnost. Ja ću još malo da vam pokažem, sad je pala ova magla pa se ne vidi. Znači, odavde se vidi maltene cela Srbija. Znači, ovo je najviši deo na Koponiku. Ludnica može dođe mi sutra kad ne bude oblaka. Pokušat ću možda malo provozamo neke vadili, nešto, vidi da se izgrbavim. Tako da, LoL tu, neće nikud. Drago mi što sam radio ovaj vlog u prirodi. Jezda mi pokojiso telefon, ja sam malo, ali vredelo je. Uživajte, igrajte LoL, igrajte Pokemon, igrajte Overwatch, igrajte ono što vam je zanimljivo. A tu polemiku, da li neka igrica propala ili nije, prepustite ljudima koje upravljaju tom igricom, oni najbolje znaju šta je za njihovu igricu dobro, kao i sam Riot, i vidjet ćete za 5 mjeseci se o Overwatchu, ne znam, Pokemonima, tamo nekoj drugi stvari, neću uopšte toliko pričati kao sad, a LoL će i dalje biti u žiži interesovanja, pogotovo kad bude Worlds i neki turniri, šta već, izađe novi heroji, tako to. Hvala vam, vidimo se, pozdrav sa visokih vrhova Koponika. Ćao!